Da li novac može da kupi sreću i ljubav? Muškarcu treba novac kao što mu ruke trebaju. Kao što ti ruke trebaju za sreću, da baciš dete, zagrliš devojku, potpišeš se, treba ti novac da nešto uradiš s njim. Druga stvar, novac rešava sve finansijske probleme. Idemo redom. Školovanje, letovanje, zimovanje, deca, ribe, muškarci, tašna mašna, poklon, flaša, šmekerska odela, to samo s novcem rešavaš. Pregledi s novcem, porez s novcem, ljude motivišeš s novcem, iako se svi lože kao rade. Evo dođi radi za džabe kod mene pa ćemo da vidimo. Svi što ne volite novac, dođite radite džabe kod mene u firmi. Jel okej? Jel tako? Pa ćemo da vidimo. Drugo, države su zadužene, kompanije isplaćuju bonus u novcu, znači sve je u novcu. Moraš da ga zarađuješ, hoćeš kupiš lep stan, lep auto, treba ti novac. Znači on ti rešava finansijske probleme. Bolest, starost, ludost, poroke, proroke i zavisti rešava novac. Mislim, ja sam protiv toga, ali ko voli da uživa u bojemskom životu, u kafanskom životu, kao jedan naš poznati biznismen, to samo s novcem možeš da rešiš, da kupiš, da sebi ugodiš. Zato ti treba, za ugođaj ti treba. Ja, pošto kao Napoleon spavam na dasci, on mi za to ne treba. Ali za dasku da kupim treba mi. Znači, treba ti novac kao sredstvo. Ne rešava ti sve probleme, ali finansijske da.